Da počnemo vlog. Ovo što vidite ovde po podu i evo ovde je, šta bi to bilo? To bi bio lom koji sam skinula sa tavana i koji treba da raščistim tako što ću okititi jelku i popeti na tavan sve ove kutije. Danas je ponedeljak, započinjem vlog ovde, krećem u teretanu, sad sam se spremila. Popakovala torbu i idem najpre na trening, tamo će biti pre 12 i nakon toga idem do pošte da odnesem pakete, imamo neke pakete za slanje i zatim u nabavku, mislim da ću da odem i do Lidla i do Maxija, svakako prolazim kroz taj tržni centar gde je Maxi kad budem išla do pošte, a ove nedelje planiram da idem i kod Kineza, onih u centru, sećate se, bila sam tamo sa Draganom prošle godine, u nekom trenutku. Da li smo i ove godine išle? Ne mogu da se setim kad je bila. Sve u svemu, počinjemo vlogić ovde. I šta hoću da vidim kod Kineza? Eto još neke ukrase, pre svega, i onako da vidim šta ima. Uvek volim tako pred novu godinu da idem kod Kineza, ne znam, to mi kao neka tradicija postala. Idem da odvežbam, jedva sam se probudila jutros, ali sve je završeno na vreme, doručak, posle toga idem, kažem, u nabavku i hoću da kupim mleveno meso, da spremam, vidjet ću šta ću da spremam, imam i onaj plavi patlidžan za musaku, ali ću morati da se izorganizujem, da spremim sebi da jedem pre 3:30, zato što mi je do tada ručak, a onda ću Igoru da spremam kad se bude vratio sa posla. Tako da eto, da vas pozdravim i da najavim novi vlog, pa se onda družimo kroz nedelju. Danas je tako lep dan, sunce, obasjava mi ljubičice koje su procvetale, ove su već počele da venu, to htio da kažem, to jest cvet prolazi, a ova se rasvetala skoro, ove su lepe. Obasjava ih sunce i lepo je vrijeme, kažem, ovdje sada baš greje kad se priđe prozoru, a napolju pretpostavljam da je hladno. Idem da proverim. Da li se vidimo, kako se vidimo? Nadam se dobro. Evo mi ispred Super Roda, jel tako? Se tako zove, Super Roda, jeste. Tu sam se parkirala. Zgodno mi je kad idem do jedne druge banke da se parkiram ovde, kad idem do treće parkiram se na drugom mestu, a sad svakako moram da odem do jedne da podignem keš, zato što nemam dovoljno, treba da podignem Igoru nešto od krojačice što sam odnela da se ušije i treba da, by the way, toliko je toplo da ja kuvam, morat ću da otvorim vrata, da. Treba da odem i do zubara, idem na poliranje, na skidanje kamenca danas, tako da će mi trebati keš definitivno, koji nemam, imam samo 1500 dinara u novčaniku, ništa od keša, jel ovde beše 2 sata, jeste, 2 sata besplatnog parkinga, da obavim sve to, sad se razmišljam da li da ponesem paket sa sobom za poštu ili da se preparkiram. Vidjet ću, dilema, sama se zove, imam dilemu, samo da se javim, da sam danas sretna u tim nekim obavezama, treba da pošaljem i taj paket, ne, definitivno moram da zatvorim, zato što se ovaj auto tako bučno čuje. Kažem, eto da završim sve to i hoću da odem do Kineza, do onih Kineza omiljenih. Ali imam i ovdje Kineze u centru. Opet imam dilemu sama sa sobom. Neću da nosim paket. Preparkiram se posle i idem, pardon, idem tamo. A ovdje ću da uđem na brzinu da vidim šta ima od ukrasa kod ovih Kineza. Tako ćemo uraditi, da. Tako da, let's go. Vreme prelepo. Vidite sunce kako greje. Predivno, predivno. Kad bi bilo ovako do kraja proleće, pa onda proleće toplije.
Hola, došla sam kući. Nisam bila kod Kineza kod kojih sam trebala da idem. Išla sam kod drugih, to jest išla sam u druge Kineze, u drugu kinesku radnju. I tamo sam kupila tri stvari, ništa posebno. Pokazat ću vam čarape koje sam kupila Igoru, baš su mi onako bile lepe. A što se tiče ukrasa, ništa posebno nisam našla da mi se svidelo. Hoću da odem definitivno do onih drugih Kineza, međutim, eto danas nisam stigla. A ovi Kinezi su mi tu blizu zubara i Jelena me zvala u tom trenutku kad sam bila kod zubara i onda sam je pozvala i otišla do Kineza. Tako da sam se zadržala tamo neplanirano pričajući sa njom i na kraju eto, kupila sam te neke tri stvari, nešto za jelku, vidjet ćete. I nisam imala vremena definitivno da odem do drugih Kineza. Ispravit ćemo, planiram da odem. Nadam se da se neće ništa tu poremetiti, ali očekujemo robu da nam stigle. Da stigne, dakle, pastel samo što nije došao. Trebao je da dođe danas ili sutra. Naravno, kad mi stigne roba, uvek sam totalno fokusirana na to i hoću da što pre sve to sredim, da otvorim te kutije, da isproveravam šta je unutra, da li nešto fali, da li je sve na broju i samim tim nemam nešto mnogo vremena tada za neke druge aktivnosti. Što više gledam da tada imam već nasnimane vide kako bih mogla da samo pustim na YouTube. Pa ćemo da vidimo. Već imam dva, a to bi bio drugi deo vloga i video otvaranje paketa. Ja mislim da sam to do sada već objavila. A danas sam nakon tih Kineza išla i do Pepka. Kupila sam dva poklončića tamo. Opet neću da ih pokazujem, ali sam našla ova dva pakovanja stikera. E sad, da li sam ovakav uzela ili nisam? Stvarno nemam pojma. Svi su mi nekako slični, ali nisam sigurna da li sam ovaj ovakav uzela. 90 dinara, tri lista ima ovdje sa stikerima, a ovdje ima dva. E, ove definitivno nisam uzela. I oni su isto 90 dinara, 45 dinara po komadu, pa da, jedan list, misli si joj mislila po stikeru, 45 dinara. I eto, to je to, ništa, kažem drugo, nisam, čak sam i kod krojačice trebala da odem, a totalno sam smetnula sa uma, zato što sam, da, pričala sam s Jelenom, Jelena, znači, omela si me u fulu, tako ja s njom kad pričam, a ona ide na posao ili ide negde kolima, uvek pogrešno skrene, znači skrene ili pre vremena ili posle. Elem, išla sam kod zubara danas, imamo gledalo ovdje ispred sebe, koje nema nikakve veze sa zubarom, niti sa zubima, ali imat će veze sa nečim što ćemo da probamo zajedno. Kupila sam ovo u jednom trenutku i bilo je u nekim novitetima. U pitanju je, ja mislim, najpoznatiji brand globalno ili bar tamo za izbjeljivanje zuba, s obzirom da sam danas skidala kamenac i polirala zube. Idealna prilika da se ovo proba. E, sada kaže, za 7 dana ima, da, za 7 dana, po 30 minuta dnevno se koristi i, da, 28 ukupno ima trakica, što bi značilo da je to za 7 dana. Ja ovo nisam ni otvorila, možda sam trebala, jel? Sad ćemo mi to hemijskom. Hemijska je uvek dobro pomagalo. Da vidimo kako izgledaju kesice. Da li se vidi? Da li se vidi? Oprala sam zube s obzirom da sam morala da ručam. Da vidimo kako izgledaju ove kesice. Da li ima ikakve razlike između gornje i donje vilice? Aha, ovo je set. Znači, u ovome je set za donju i gornju vilicu i ima, definitivno ima razlike. Ok, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 i evo ga 14. Ili ti prva koju ću sada ja da otvorim. E sad, šta kaže? Kako se to
koristi. Ajde da ja otvorim ovdje, vidim mi kako to izgleda. Otvara se ovako. Wow! Da li je ovo... Aha, vidite kako je zanimljivo. Ove tračice su u stvari zalepljene za pakovanje unutra. Ili nisu? Čekajte. Nisu. Jesu? Nisu ili jesu? Nisu. Evo ih. Izgledaju ovako. Dakle, evo ga. Kao klasični flasteri i sa jedne strane je naravno gel, sa druge strane nije, suvo je. Aha, i onda se ovo odlepljuje. Ok. Dakle, povuče se, skine i zalepi ovo. Kontam da je za donje, ovo je za gornje, sve kako su oni da, da, za gornje, gornju vilicu je ova duža. Da li lepo vidimo. Inače što se tiče haosa oko mene, zanemariti, treba da sređujem kuću. Šta mi je prvo zgodnije? Da li mi je prvo zgodnije da radim gornju ili donju vilicu? Ajmo donju, evo gledalo, hoću da mi nekako ne upada u kadar, a da ja mogu da vidim šta radim. Ok, idemo prvo sa donjom. Vidite kako je trakica široka. Šta treba? Zalepiti i presaviti da može i unutra da uđe na unutrašnju stranu. Kako lele. Mirana. Lele. Lele. Da je što? Ok, činjeni se da nećemo više da pričam posle ovoga, zako. Ali... Da. 5 sati tačno, da zalepim i drugu i u pola šest skidam. Ako ne budem mogla ništa da pričam, više da pričam posle ovoga, onda se čujem kad me završila. Ali... Evo ga. Tako. Lele. Aha, aha, aha. Aha, dobro. Ne obuhvata celu vilicu. Ok, da li mogu da pričam? Pa dobro, malo čudno, ali... Ali razumet ćete. Evo ga. Izvinite što ovako pokazujem, ali hoću da pratimo zajedno proces. Nedelju dana ću koristiti svaki dan i kaže do 8 nivoa belji. Moji zubi kad bi se izbelili 8 nivoa izgledali bi kao ova moja vaza ovdje koja je previše bela. Kako reći? Ok, neću više da pričam. Strah mi da mi se ovo slučajno ne odlepi i da ne bih iritirala i jezik i desni. Ukus na zubara, od prilike. Lele. Samo što sam došla od zubara. Ok, pozdravljam vas. Javim se poslije kad budem trebala da skinem, ali ne vjerujem da će se odjednog nešto vidjeti. Ne mogu da kažem da polažem velike nade u ovo, ali ako toliki ljudi ovo hvale, ja se nadam eto, da će bar jedan... Ja nisam fotkala zube. Sad ću da ih fotkam, da vidimo razliku između danas i za 7 dana. Vidimo se. Evo me, malo sam se čak i zanela. Prošlo je 37 minuta. Al? Juuu, ali se ovo zalepilo dobro. Nema smisla da vam pokazujem iskorišćenu trakicu. Ja osjećam kada skidam protezu. Au, neće ove trakice niđe kad se zalepe, nema šanse. To je samo bio moj osjećaj. Hoćeš se odvojiti od mojih prstiju? Stvarno, ne mogu da primetim.
nikakvu razliku trenutno. Vidjet ćemo. Fotkat ću se sada, s obzirom da, eto, nisam se fotkala pre početka. Čekajte. Jesam, fotkala sam Dragani zube, onako neku zezanciju sam i poslala, tako da imam ekstra, imam fotku, odmah posle zubara sam joj se fotkala i poslala. Eto, to je to. Dok sam ja ovdje završila nešto na kompjuteru, obavila, evo, prošlo je vrijeme, tako da je ekstra ništa, sada idemo dalje. Svaki dan, eto, planiram da koristim u narednih još 6 dana. Danas je, eto, prvi. Pa ćemo da pratimo rezultate. Verovatno ću da vam stavim negde fotku kad budem onako završila taj posljednji dan, da vidimo da li ima neke razlike. Ako ima, svaka čast, skidam kapu. Evo koje sam čarape uzela Igoru. Muppet Show i Kum. Baš su lepe. Vidim da je turska proizvodnja. 84% pamuka i 100% pamuka. Sjajno. Veličina 41-46, 41-45, to su njegove. To je njegova veličina u tom domenu. Ove su 290, ove su 190. Ove su malo skuplje. Vjerovatno zbog poznatog filma. Lepe su. Dobar dan. Dobar dan. Nije baš najbolji dan, iskreno. U odnosu na juče i prekjuče, kad je bilo, juče je bilo 14, prekjuče je bilo 12 stepeni. Danas, onako, u auto mi pokazuje 8, na telefonu je verovatno više za 2 stepena. Ne znam iz kog razloga mi u auto pokazuje manje. Sad ćemo da vidimo, možda je isto danas. 9. Pa dobro, eto, za jedan stepen se razlikuje temperatura, ali je tmuran dan. Probudila sam se jutros u 7, jao, što sad nešto svetlo. Probudila sam se jutros u 7 i više se nisam ni vraćala da spavam. Doručkovala i evo, vadi mi se ova pčelica, ne znam šta je. Evo idem do Kineza. Konačno sam se odlučila i dogovorila sama sa sobom da danas idem kod Kineza, zato što juče nisam stigla, bila sam znojava od treninga i došla sam kući. Tako da ćemo danas to obaviti. Danas ćemo to da obavimo i da vidimo da li će biti još jedan praznični haul. Ako da, onda ste ga već gledali za vikend. Šta mi radi ovaj pojas? Sve mi je kosu zarobio. Ne znam kako se izrazim. Tako da, eto, idemo kod Kineza zajedno. Danas ću da sprejam sebi za ručak. Cijele nedelje nisam jela onu pastu.
koju spremam od sočiva ili od leblebije. Nisam jela kašu, stvarno sam, ma i to sam eto izbacila, baš bar sam htjela da pauziram, ali danas ću možda da pravim tu pastu, pa ajde, to će biti lagano za napraviti. I imat ću vremena, Igor jede burger. Tako da ja sam upalila ljutu mašinu i krećemo lagano. Vidimo se kod Kineza. Stigla u grad. Idemo vidjeti da li ima nešto lepo i novo. Sjetim kad sam posljednji put bila ovdje. Relativno skoro kad sam tražila one nadstolnjake. I ja stoću se za stolice.
8. Da, ovo je bio neki haul. Htjela sam kažem, ovo sam snimila za neki fashion haul. Ja mislim da je bio to onaj posle Amerike, s obzirom da sam ih tamo i uzela. Jako su udobne, tople i zgodne za navući. Zgodno je ovo pertlanje. Šta radim? Osim što se spremam. Danas sam se malo precenila. Da li se tako kaže? Precenila sam se zato što sam mislila da malo imam da spakujem porudžbina sa sajta. Pa ja sam se zaglavila dole jedno 2 sata. 2 sata sam se zaglavila, a uopšte nisam mislila da će toliko da mi treba vremena. Bile su velike porudžbine i eto. Evo ih čizmice. Mnogo su, kažem, slatke. Zgodne za nošenje, nosim i nove farke, sad ću vam pokazati. Obukla sam i nove farke, to su one Levi's koje sam kupila u pop-up radnju outletu. Jedna jedina stvar, pored još jednih farki koje sam našla i za Igora košulju. I eto, danas ću da nosim njih i one su isto jako udobne. Spremam se da idem, joj, više toga. Danas neću ići u teretanu zato što sam okasnila, upravo zbog toga što nisam uopšte mislila da ću toliko da pakujem. Ali kažem, velike porudžbine i trebalo mi je vremena. Plus, počela sam da ubacujem u pakete, kako se to zove, samo ne pokrije mikrofon, evo ga, testerčiće, one kesice, zato što su stigli i to sam počela da ubacujem, pa sam morala i da ih nađem, da otvorim te kese i da lepo svima izubacujem po nekoliko. Zato je potrajalo, u teretanu neću danas, ali ću ići sutra, Bože zdravlja, i idem sada da obavim par stvari. Prvo se vraćam do Rode, zato što mi treba još neki ukras, da, interesantno, ali da, trebam još neki ukras i onda ću da uzmem tamo, oni uvijek imaju neke lepe ukrase, čini mi se da sam vidjela i ove godine da su nešto izložili. A onda idem do Kineza. Zašto idem do Kineza? Sad ću vam pokazati. Ovo ste gledali u nekom holu. Da, praznični hol. Jel verujete da je ovo suvo? Apsolutno ne ostavlja nikakav trag. Ja se šlogirala juče kad sam htjela nešto da obeležim na kutijama. Ništa. Ne funkcioniše. Tako da idem da vratim. I to ću baš da tražim da mi vratim novac. Jer ovo nije moj hir kao menjam jer mi se ne dopada. Nego nije u funkciji. Tako da neću. Neću pristati na zamenu. Eventualno ako tamo nađem neki ukraščić. Treba mi za poljašnji deo ili ti za deo jelke sa strane. Tako da ću prvo da se vratim do Rode, do Kineza, idem da odnesem pakete u poštu i do Maxija. Moram da smislim šta ćemo danas za ručak. Juče smo jeli ribu, a danas nemam pojma, iskreno. Baš sam onako
bez ideja. Htjela sam da punim paprike, možda bih i mogla to. Možda bih i mogla, ajde vidjet ću, sve u svema, eto, da vam se javim, da vam pokažem svoj outfit za danas i sprejam se ovaj neka džemperčina od prošle godine ili tako nešto, kao haljina mi je, baš. Tako da, eto, idem pa se vidimo onda u gradu. Dođih iz grada, tako sam se zadržala opet nešto bez plana posebnog. Bila sam, šta sam uradila? Pomešala sam neke račune. Nešto sam pomešala i sam propustila. Nešto sam kupovala preko firme. A nešto sam, naravno, ovako privatno i sve se živo pomešalo. Šta sam uzela danas? Konačno su se dozvali pameti pa su snizili cene kao što su nekada bile kad su na popustu. Ovo je bilo 300 dinara u Rodi. Onda su povećali da na popustu bude 460, ako se ja sećam, a redovna cena je bila 550, možda čak i više, van svake pameti. 300 dinara, 300 dinara i super, zato sam ju uzela. I jedan badem. Ovo je, ja mislim, nešto jako ukusno. Prvi put vidim, ali šta mi se sviđa, što su ovako posebno pakovane, tako da ću moći da ubacujem po jednu, dve u paketiće koje pravim sada kad šaljem pakete. Eto, baš sam se obradovala. Uglavnom tih bombona nema ništa posebno. A da je malo veća količina, jer mi se ne isplati da kupujem non stop ako ima po 10 bombona, s obzirom da u jednom danu može da ode i 20-30 paketa, tako da mi se ne isplati. Tako da eto, to je to. To sam uzela u ideji i imam još neke stvari. Uzela sam i neku slaninicu, kore za pitu, heljde. Hoću da pravim burek sa mesom, eto to hoću da probam da napravim, zato što bi to mogla da jedem, sa sirom ne, još uvek, ali sa mesom bih mogla, tako da sam uzela neke domaće heljdine u Rodi. Međutim, sorry, čekajte da vam pokažem koje su, možda ste probali i sviđaju vam se. Evo ih, ovako izgledaju, čini mi se da su baš lepe i sveže. I da će biti ukusna pita sa ovim. Ako znate neke fine kore od Heljde, pišite, one koje sam ranije kupovala nema više nigde. Znači, ne mogu nigde ih nađem, ne znam da su ih povukli ili je to samo ovdje slučaj u Indiji. Šta sam još uzela u ideji? Nisam mogla da odolim ovim ukrasima, toliko su mi bile lepe kugle. Ovako su spakovane, naravno da mi se ogulilo već malo. Zato što je ovo lepljeno po njima. Čekajte, vidite kako su lepe. Prelepe su, staklene naravno. I jedva čekam da ih stavim. Rekla sam da hoću da dokupim još ukrasa. Tako da eto, to sam uzela u ideji, tj. U Rodi. Zatim jedno pakovanje salveta, odmah ću ih otvoriti i staviti da imamo. Da li sam još nešto uzela u Rodi? Nemam pojma. Jesam nešto za poklon, ali o tom potom. Ja sve o tom potom. O Bože, ispade mi set ukrasa. Išla sam posle do Kineza da zamenim one flomastere, bez problema su zamenili. I uzela sam ovako. Trebaju mi i ovi neki manji i srednji, da kažem obični ukrasi, bez ovih šljokica, doduše ovi imaju šljokice, ali ovi obični mi trebaju za tu i tamo između onih velikih. 80 i 50 dinara, ovo je baš povoljno.
Zatim sam uzela dve ove bele trake, to mi nekako fali, ova manja ili ti uža je bila 60 dinara, a ova veća, deblja, bogatija je 100 dinara, znači toliko sve smrdi na ove trake, trčiću. I kupila sam dva pakovanja sijalučica iz luđima, one koje imamo, zato što su zelene i ne dopadaju mi se uopšte, dva pakovanja žutih sam uzela, najobičnijeg klasičnog oblika, dakle ovako, i hoću da skinem one koje imamo, zato što sam ih stavila naknadno, tako da njih mogu da skinem najlakše i da lepo stavim one koje sam uzela. I uzela sam dve šnale, bože, da će mi sve živo pasti, uzela sam dve šnale, malo mi je ovaj kosa postaje duga i teško mi je obuzdati, recimo već ova šnala mi, vidite, ne drži ni dobro, tako da ću da, sad sam već pustila kosu, ok, vidite sad, već to postaje griva. Uzela sam jednu ovakvu, mislim šnale su nešto što ja generalno nosim, a ova mi je baš bila velika i ostala jedna jedina, mada, mislim kad se skupi kosa, stvarno je skupljena. Ovo ću da dezinfikujem, kosa mi je prljava, treba da se pere, tako da zajedno sa kosom, zajedno sa ovom nedezinfikovanom šnalom perem kosu i to je to. I naravno uvek posle pokazivanja svega i svačega ovu radnu površinu dezinfikujem. I kupila sam jednu kesu za paketić. Evo je, dakle prazna kesa potpuno, da se pravi neki paketić. Nemam pojma još šta ću da kupim, vidjet ćemo. I da li je to to? Nije to to. Nije to to. Uzela sam da isečem ovo. Da li ste vi nosili, nosile, mada zašto da ne, ovo mogu da nosim muškarci, da li ste nosili nekada ove trake za kosu? Da li ste nosili ove trake za kosu? Ja sam ovo volila da nosim ranije, ali sada je i praktična namena, zato što je zima i mene uši toliko bole od hladnoće, jako imam osjetljive uši, bole me uši od hladnoće i od, bože što mi je sad ovdje nekako čudno, moram to da namestim lepo, sad sam samo eto htjela da probam šta mi se sviđa, mnogo je elastična, baš je onako lepa kako treba da bude, elastična, ne steže mi glavu, a kažem bole me uši i onda nekada umjesto kape mogu da stavim ovu tračicu, zašto da ne, može čak kosa da se veže i onda imamo cijelu stvar, neka punđica. Kažem, uzela sam neke poklončiće, sitnice za naše poslovne saradnike, to uvijek ubacujem u paketiće, u pakete sa robom, a sutra treba da šaljem robu Maji iz Niša i treba da pripremim robu za Kruševac, tako da ću naravno njima ubaciti, kao i kažem svima koji u decembru i januaru poručuju robu, a to uglavnom budu svi, tako da eto, to vam je to, ništa više nisam uzela, kao što vidite potrepštine, ok, ovdje sam, šta ti fokusiraš tamo, potrepštine neke i mislim da je to to. Da sam kupila sve što nam je potrebno, eto da završim tu jelku i da ubacim ukrase, lampice, eto, to bi bilo to. Rekao bih da vam pokažem, a sada idem da kitim tu moju jelkicu, da, jao, čekajte, imaš nešto. E, pomislila sam što mi je nešto malo stvari koje sam uzela, mislim da sam uzela više. Skontala sam da mi ovoga treba. Još, ovo su perlice, nanizane perlice u zlatnoj boji, tako da sam uzela posljednje dva komada u ovoj boji, to je bilo u također Rodi, i uzela sam ovaj ukras, isto mi je bio lep, malo me retro mi je, malo me podsjeća to na neke ukrase kako smo nekada imali. A ja želim da kad sljedeći put budem išla za Niš, vidim gdje su naši ukrasi od naše jelke, jer ja ću crći kad budem to vidjela, zato što sam toliko voljela da kitim jelku i to mi tako donese neke lepe uspomene. Jao, pa i ovo se skida. Super, prsti su mi sada šljokičasti. Neću više da je muljam. Voljela bih eto da uzmem neke od ukrasa i da imam za kićenje
naravno da ću ih iskoristiti. Imala sam neke baš omiljene, sećam se, ono kao zna se, to je moj ukras od prilike. Mislim da sam ja najviše bila euforična oko kićenja jelke i do dan danas to nije prestalo. Što se može vidjeti iz priloženog? Idem sada da raspakujem ove trake, da izeditujem vlog i kasnije, da li sam ja rekla da je stigao novi uvoz? Rekla sam da, stigao je novi uvoz, danas sam, sinoć sam se raspala od pakovanja i želim da privedem to kraju od raspakivanja u stvari, provjeravanja robe i raspoređivanja po policama. Nešto ne može da stane na police, to ostaje tako po nekim kutijama, što je duplo višak za sada, neće biti višak, sve će to da ode. Mnogo lepa kolekcija je došla, ja sam oduševljena, znači već sam zaljubljena u nju, šta li sam ovdje zakačila, prelepo. Zaljubljena sam u nju, radi se o jednoj kolekciji koja je, kako da je nazovem, hibridna kolekcija, to je spravljena je sa nekom hibridnom formulom i pored toga što ima ulogu dekorative, znači nešto što će to prolepšati ten ili ti malo ga ujednačiti, ima ulogu i funkciju nege, jedva čekam da vidite šta je u pitanju, svašta i krema, to je serum i korektori i primer novi za hidrataciju, dakle stvarno ima mnogo lepih novih stvari. Šta mi odlaže, mi odlaka, možda. Tako da ostanite eto uz kanal i zapratite Pastel Cosmetics Srbija, tamo će objavljivati sve živo što je novo, da eto može lepo da se vidi, da se vide nijanse i kažem jedva čekam. A sada vas napuštam, idem da sredim pre svega jelkicu, da okačim ukrase i da mi je snimim onako u kompletu kakva je kad je gotova i da žudim za kafom, znači toliko mi se pije kafa, zašto izgledam ovdje kao da sam plava, kunem vam se, nisam plava, mnogo sam daleko od plave boje, ovdje sebe kad gledam na ovom žutom svetlu, ovdje bi i najtamnija kosa bila plava očigledno kad se stane. Tako da eto, to je to. Pozdravljam vas, Cmokić. Ja evo već odlepljujem, imam ove etikete sa ukrasa i idem da to završavam, pa se onda čujemo. E, ovo je ono što sam ja htjela. Ugasila sam svjetlo da možete da vidite. Samo ova lampa je upaljena i ona sa druge strane iza garniture. Ali zeleno ono svjetlo i hladno belo je sklonjeno zato što mi se ne uklapa. Kupila sam one sjeličice, to ste vidjeli u nekom prethodnom kadru, okačila ih. Također sam ubacila ove trake i dodala sam ukrase. Evo ih. I ovi, i ovaj novi, i ova kugla. Prelepa je, imate je sada trenutno u rodi, evo je druga. Da, i ovo sam dokupila. Tako da sada imam baš onako kako mi je bilo potrebno i mnogo mi se dopada, baš mi je prelepa. Mnogo lepša nego što je bila, još kada ove lampice krenu da trepere, jao, prelepa. Da li ste vi okitili vaše jelke ili čekate još neki dan? To je to. Ja se odjavljujem za ovaj vlog, pa se vidimo sa sljedećim videom. Cmokić!